Niste broj van der Erste? Naravno da je naš kofer, gospodine. Pa šta ako je naš kofer? Van der Biste, Gunnar Erste? Naravno da odgovaramo. Pa šta ako odgovaram? Niste broj van der Erste? Posao, gospodine. Naravno da je posao. Gunnar Erste, van der Hote? Nije zadovoljstvo, nego posao, gospodine. Niste broj Erste, van der Biste, Julia? Ovaj nije normalno nešto. Van der Biste. To je penkalo, gospodine. Gunnar Erste. Pa šta ako je penkalo? Van der Biste. Ja znam kako piše. A jel znate vi kako piše? Van der Erste. Izgleda da zna i on. Erste, vill du höra, niste broj? Vrlo odgovornim poslom, gospodine. A vi ne znate kojim se poslom mi bavimo? Gunnar Biste, van der Hote. A zašto niste znali, gospodine? Jel ćete ja da vam objasnim kojim se mi poslom bavimo? Van der Biste, niste broj, Kežman, van der Erste. Pa šta ako prska? Tomo, otkrio nas je. Stvarno su ljudi zatucani. Čim vide da muškarac koristi dezodorans, odmah pomisle ko zna šta.